Prvo da je najavim pobednike srpskog Shinigamijevog kviza. To su Jack i Magija crtanja. Magiji crtanja dajem jedan veliki shoutout, pošto to mi je jedino palo na pamet što da ti dam kao nagradu. Zaista kanal je ekstra, posjetite ga, link je u deskripciji. I veliki pozdrav za Mihajla i Kandića koji su mi napravili kazino na mom Discordu. Zaista hvala vam puno, momci. Ohajo svima. Od vaš seksi srpski Shinigami. I danas radimo mini recenzije. I bez dalje kenjanja da krenemo više. A ako ne znate šta su mini recenzije, jeboli ga ja. U prevodu opisivat ću više anime serija, samo što ću biti mnogo kraći i dobit ćete odgovor mnogo brže. Da li se isplati da gledate tu anime seriju? Ok, One Piece, to je jedan anime koji su mi svi rekli da radim recenziju. Ali ne želim da pravim tako nešto. Zato što ima dosta da se priča. Da li bi se isplatilo novom gledalcu da gleda ovo? Pa, jedno debelo ne. Anime ima 800 epizoda. A koliko sam čitao, imat će oko 1000 i nešto. Možda čak i 2000. Neće se završavati uopšte skoro. Zato preporučujem vam da gledate nešto kraće i više anime serije da prođete nego samo ovo govno. Inače, priča je zanimljiva, ali da trošite toliko vremena na jedan anime, pa ne isplati se baš. Zato jedno debelo ne. Da li se isplati da gledate Black Clover? Ne, brate mili. A na foru na početku sam bio kao, ajde, oprostit ću vam pa dobro, može to, nije loše. Ma nemoj, možeš u pičku materiju. Kad upalim nešto da gledam, jednostavno hoću da uživam. Ove anime su uopšte ne isplati da gledate. Govno, žešće. Da li se isplati da gledate My Hero Academiju? Pa da vidimo, zanimljivo je, novo je i vuče vas da gledate još. Znači da. Ovo je jedan mainstream koji bi ja pratio. Da li se isplati da gledate Darling the Franxx? Pa iskreno nije loš anime. Dobro je počelo ove godine. Zanimljive, ima dosta stvari što mogu da se proučavaju oko ovog animea. I definitivno mogu da izvuku neke zanimljive stvari iz ovog animea. Samo više da nabacuju ova sranja dela i anime bi bio još bolji. Znači da, isplati se. Da li se isplati da gledate jebenog Naruta? Da, neću ga širim dalje. Mada izbegavajte filere. Da li se isplati da gledate Tengen Toppa Gurren Lagann? Naravno, brate mili, jedan od najboljih mech animea koji sam gledao. Ok, sad da ubrzam, ovo su još neke anime serije koje neću detaljno da opisujem, čisto ovako ću vam dati odgovor. Da li se isplati da gledate Ovarino Seraph? Da, isplati se. Another. Iz jebancije, što da ne? Food Wars. Fuck ne, dosadan je. Chino Maid. Da, isplati se, dobar je. Kuroko no Basketball. Ne. Fuck. Monster. Full Metal Alchemist Brotherhood. Yes! JoJo's Bizarre. Yes! DxD. Pa tu sam samo zbog Rijas. Zato ako ste i vi za Rijas, da onda. Samo Rijas. High School of the Dead. Ako niste tu za fan service, onda ne. Ok, to je otprilike to. Pravim Q&A uskoro, pa ostavljajte neka lepa pitanja. Hvala vam što ste gledali i sayonara. Somewhere down below, they're looking for the gold.